prošli put sam se strašno razočarala. Hoću da mi kažu, brate, svaka čast kako si izabrao. Znam da su svi manje više isti, ali ja bih da moj bude manje isti. Spremam se za nešto potpuno novo. Hoću da se odmah vidi da ima stila. Mora da budem jedinstven. Samo za mene. 50% popusta na mesečnu pretplatu uz ekskluzivne telefone za 1 dinar. Pronađi svoj idealan spoj u VIP-u, mreži u koju najviše ljudi prenosi svoj broj. VIP. Druga priča.